E sad vidimo da li je ovo vredno ovih para. Danas ćemo u restoran da jedemo samo najskuplju hranu. A kasnije ćemo pokazati trik kako je najskuplja hrana u stvari jedna od najjeftinijih. Prvo idemo da jedem doručak. Odvojen meni samo za doručak. Najskuplji nam je tost sa lososom, 750. I onda imamo drugo mesto, Sloppy Joe's, koji su 570 dinara. Može, može. Da. Hvala. Da. Ti si novo ovde, a? Da. E, drago mi je. Prvi dan mi je danas. Odvojeno, eto, super. Hvala. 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 Dobro izgleda. Wow. Goca jede tost sa lososom, a ja idem sledeću stvar, to je Sloppy Joe's. Inače, u proteinu imate jeftinije doručke, imate, ne znam, za 150, za 250 dinara. Aj, ona je dobra. Dobra. Znaš, kako je dobro? Hoćeš da probam javno i tvoje? Da, probaj moje. Ne znam što da očekujem. Dobro. Jako dobro. Ja inače volim ribu. Posebno volim tu svežu ribu. Osjećaš ovo je stalno sada? I ja isto mislim. Ajde, probam. Sloppy Joe's. Oba su dobra, na svoj način se zavisi ko više voli ovo meso, obično ko voli ribu. Vredi svaki dinar, a? Vredi. Gotov doručak. Koliko ukupno sam potrošila na doručak? 1320. Da. Ja, ovo je baš bilo smiješno. Sad ja vadim kameru da vlogujem i prolazi neka pevačica popularna. Dugo se kaže, nemoj me snimati. Ja gledam, prvo nisam skonto ko je. Paparaca lov. Ja sam zadovoljna baš. Ja da čekam sledeći obrok. Yes. Super je ovo bilo, baš bilo lagan doručak. Onako, osjećam se baš dobro. Ručak. 1900. Najskuplji je biftek. A mesto ne jede. Jel? A, 1900 velika porcija. 900. Ja sam išao kod zubara, znači ja nemam da žvati sad biftek nikako. Ja predlažem da uzemo neku pastu, ali da uzemo najskuplju pastu. Više, ovo je velika porcija 1500, Dragon's Egg. To si ja probao u Novom Sadu. To nikad nismo iskoristili na jednom klipu. Bili smo inače u proteinima i u Novom Sadu od skoro. Evo kako nam je tamo bilo. Prvi put u Novom Sadu u proteinu i prvi put jedan Dragon Egg. Znači ne znam šta da očekam. Wow. Ovo je dobro. Da bi neko rekao da zdrava hrana može biti ovako dobra, da će ja voliti ovako zdravu hranu. Pogledaj, da ti god se vidiš, šta se dešava ispred tebe? Vidim i ne verujem. Gle, ono lišće. Čitavali smo, nismo uzeli najskuplje. Ja znači nisam uzeo biftek zato što nemam usana žlađa biftek, gole me zove bukvom Spopje Lake. Sad sam bio kod zubara. Ali ja sam uzela najskuplju pastu. Ti si uzela najskuplju pastu, ja sam uzela najskuplji burger. Ali ujedno najskuplji burger su i svi burgeri su najskuplji isto. 1150. Ja sam uzela moj omljeni huk sa jajetom. Ovo ja jedan mogu da pojedem. Sad sam jako gladan. Ovde sve imate kao običnu porciju, imate zversku porciju. Zverske porcije, svaki čas ako možete pojesti. Pasta Alfredo. Po moje glava. Ogromno. Burger huk. I kao zalazak sunutam. Uvijek je dobro. Tikvice, sir, piletina i pasta. Valja? Jako dobro. Prvi put jedem. Brate, znači dok sam bio glavno, ne mogu, znači. Danas sam trenirao noge, tako da moram pojesti sve. Šta miš, da li je najskuplja hrana najbolja? Ne. Ja mi za ješte. Koje su najbolje sastojke? Da li može biti nezdrava hrana? Najskuplja čokolada nije bolja od ovog burgera. Šta je bilo? Jesi ti bojiš? Godi se boje grbljivine. Znači napolju grbi, brate. Pale se alarmi. Šta se dešava, brate? Juu, brate. Mene probudio me grom. Buraz, snimao sam sebe. Ovo je bilo na 100 metara ispred nas. Jutro se tako grmilo, znači ono, i to je udario ogromno, ono 100 metara ispred mene, baš sa ono, sledilo mi se ono, govno u meni. Ono go! Evo nas u proteinu, idemo na finalni obrok i za finalni obrok sam uzeo najskuplji
najskuplje jelo, biftek, veliku porciju. I za kraj ću da vam otkrijem tajnu kako stvari ova najskuplja hrana u stvari najjeftinije. Šta si ti uzela, najskuplji sok, a? Da. A imam kakav je sok, goco. Jel valja? Najskuplji sok, 384 dinara, ja mislim. Cijeđeno sveže voće. Odlično. Snimi još, zoomiraj još, zoomiraj do kraja. Okreni ga, snimi. Snimi, kako se prsijava. Biftek nije inače skup, znači pitanje je samo da li je dobar biftek u proteinu. Ajo, ali sočan, brate. Najskuplja stvar na meniju. Je li najbolja? Aj, probaj. Aha, šta sam ti rekao, brat? Ali dobar. A si se zezla, mislim, bolognese je brutalna, brate, ali... Znam, čak... Chill. Ne, nećeš, vraćam to. Ti si sa sela, koji je to deo? Krave, bika, čega je to? Biftek? Znam gde je kod svinje, ne znam gde je kod krave. A gde je kod svinje, tamo s leđa? Ma tamo kod leđa, pored bubrega. A ne znam, mi smo samo svinje držali. Ti si išao, ti si veterinar. Nisam mesar. Treba znaš anatomiju. Trebam. Ali ne znaš, a? Bolje se to je bilo pre 10 godina. 10 godina. Ja ne poznajem tog lika koji išao u tu školu. Jevo ga se sećam. Ja bio hot. Jeste, ali nije jeo bifteke. A još ovaj zalog je lip. Zašto su toliko niže od mene? Moram ovako kadar da namještam. Kajem papir, ma, kaze. Yes! Zna sam. Ne! Ajde, ustari. Jako weird. Ajde, ustari, brate. We're only getting older, baby. Ne volim ljudi da se zovem dostavu. Ne volim. Ti voliš da telefoniraš? Ne. Moja mama voli. Ja. Zako nisi pokupio neke njene gene. Htio bih naručim za kućnu dostavu hranu. Ne razvala. Može palačinke, kikiriki, šumsko voće. Prijetno, čao. A kako uživo možda pričaš? Ne znam. Ne znam koja je Ford, uživo mi je lako, a preko telefona mi ne prijatno. Sigurno zanima tajna. Kako je najskuplja hrana, najjeftinija hrana? Prvo znam da je protein prijatelj ovog kanala i da mi sarađujemo zajedno, ali morate znati neke stvari. Mi smo prvi kontaktirali protein, znači mi smo htjeli da radimo s njima prvi. I drugo, ništa nismo plaćeni, da mi nešto kažemo specifično, znači sve možemo s njima kako mi hoćemo. Tako da, ovo je moje subjektivno mišljenje. Ok, ja imam jednu teoriju, malo je možda teorija zavare, možda nije. Ja mislim da ako kupuješ zdraviju hranu koja je relativno skuplja, tokom cijelog života to će ti izaći jeftinije. Sad ovako mi kao mladija imamo 20 godina bolne zupe, kako će biti sa 60, ali kad budeš bio mator, puno ćeš para mora da trošiš na lijekove i ko zna, ne daj Bože neke operacije ili ne znam nija šta, tako da ja mislim da je zbog toga zdravija hrana jeftinija, jer kasnije ćeš morati manje da trošiš pare na ostale stvari, na lijekove, liječenje i ostale zezancije. To je prva teorija, znači imam dve teorije. Druga moja teorija je, to nije teorija, to sam siguran. Kako sam u zadnja 2-3 mjeseca počeo da se zdravije hranim, skontao sam da imam mnogo više energije. Znači, u toku dana mogu više da radim, više sam raspoloženiji. Ujedno sam počeo i da treniram, pa bi mi vjerojatno i to pomoglo. Međutim, iako treniram svaki dan, nekad ako mi se desi da malo skrenemo s puta, da god se naruči neku picu pa jedemo nešto tako malo nezdravije, da kažem, ta sljedeći dan se osjećam mnogo umorniji, nakon tijelo mora da mi vari tu sirčinu i ono, tu mast. Sada kako se hranim zdravije, imam osjećaj da imam više energije i samim tim imam više vremena. Onda te brže odradim posao, imam više vremena. Kupu vreme, novac, znači hrana jeftinija. Stigla klopa. Palačinke, kikiriški, šumsko voće s čokoladom. Oh my god. Ne diraj, ne, evo to za tebe, to je samo moje. Oh my god. Moram se napucam, razumeš, mora da mi protein uđe u mišiće. Smarač mali. Znaš, neću radim više da klip ne treba jako dugačko, znaš. Aha, okej. A inače bi radio? Inače bi tako stoko manja, znaš, ali nego šta klip sad sto sleko, ko će to gleda, razumiješ? Okej, mi uživamo u proteini hrani, ali još zanimljivije je bila reakcija Gocine babe na tu zdravu hranu. Pogledajte ovaj klip
gde gocina baba, žena koja živi ceo život na selu i jede samo domaću hranu, probava protein. Jel vi ne jedete sad leba? Ne jedemo. Stvarno?